Dragi naši gledaoci popodnevnog programa Nedeljom na ženskoj televiziji, dobrodošli. Evo ga još jedan ritam nedelje. I ovoga puta u ritmu onoga što najviše volimo. Iako nas nekako portali i društvene mreže, pa i televizije i konvencionalni mediji najčešće obasipaju informacijama o nekim kriznim, teškim trenucima u životu, kako to prevazići, verujte da postoji nešto što je jako veliko, što često obuzima celu porodicu, a što nije stresno u onom negativnom smislu. To je odluka o braku. Kada kažete i kada izgovorite to čuveno da, šta dolazi posle toga? Kako stvari izgledaju? Ko učestvuje u pripremi venčanja? Ako se sećate, nedavno smo odlaskom Milene Dravić gledali onu priču kako su se volele dve budale i kako su Dragan Nikolić i Milena Dravić u pauzi jednog snimanja otišli u opštinu, rekli da i završili to bez ikakve pompe, intimno, voleli su se do kraja života. Da li je venčanje i danas jedna intimna stvar za dvoje ljudi ili je to prava svadba, puta tri? Ili ćemo govoriti o nekakvim novim trendovima koji nam dolaze sa zapada, ali sigurna sam da u našoj civilizaciji će biti upamćena najmanje tri velika venčanja koje smo pratili svi zajedno u engleskoj kraljevskoj porodici, potom posle 100 godina u porodici Karađorđevića prošle godine, princ Filip i Danica Marinković. I to su samo neke od tema koje su nas u ovu temu uvodile u prethodnim mesecima. A mi se spremamo za sajam venčanja i to smo odlučili da uradimo sa dobrim gostima, vrlo kompetentnim na ovu temu. A pre svega toga pitali smo vas, kako zamišljate idealno venčanje? Da li ga uopšte zamišljate? Vratiti u to vreme, to je davno prošlo vreme. Negde na planini sa snegom. Malo venčanje, ima neku romantičnu venčanicu, što ja znam, onako jednostavno. E sad, ja sam ti romantičan, ja bi neka planina ili tamo gde je razvijen seoski turizam, pa tamo bi medeni mesec provela. Ručak sa prijateljima u crkvi, naravno, svakako, i kod matičara u opštini. Pa neka priroda, nešto lepršavo, razdragano, nešto onako sileno. Pa bilo je to davno, pre 40 godina. Pa verovatno bi bio negde u inostranstvu i tamo bi se venčao negde. Kako bi izgledala mlada? Mlada, pa ne sam to da kažem pred svima. Bila bi najlepša žena na svetu kao u filmovima, kao Marilyn Monroe. Pa učinila bih sve da svi budu veseli, verovatno kao što bi ja bila tog dana. Znači, sreća nekada sija iz lica svih tih prisutnih tu, a posebno mladenac. Lepo isto kao što je izgledala i u to vreme. Pravo pitanje u ovoj anketi je možda trebalo da bude da li još uvek zamišljate idealno venčanje. Daće nam i odgovore i naši gosti u današnjem ritmu nedelje. Predstavljam vam dame za stolom. Jovana Petković je modna dizajnerka, kreatorka prelepih haljina koje možete da vidite na Instagramu i nadam se da su mnogi od vas uspeli da dođu u direktan dodir sa tim haljinama. Dobrodošla, hvala ti. Hvala vam na pozivu. Marina Kotevski, ona je već godinama si organizator venčanja, sajma venčanja u Hajatu i evo sledi nam taj sledeći vikend. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. I divno je što ćemo pričati danas o toj temi, jer kako kažu, između dva posta, jel ta naša velika Božićni i Vaskršnji, se dosta ljudi odlučuje za brak i venčava i nekako tamo od maja do septembra. Znači, ovo je pravi trenutak da se misli o tome. I hajde da kažemo šta se sprema ove godine. Kako će to da izgleda? Jel im postoje neki novi trendovi, nešto? Pa evo, ja ću ovako da počnem i da kažem da će svi vaši gledalci moći da se informišu o tome šta je zapravo novo u svetu venčanja, a ima uvek nekih novih trendova. Upravo na predstavljećem 18. sajmu venčanja Wedding Weekend. Eto, to je jedna... Punoletstvo. Jeste, punoletstvo, jedna lepa tradicija i mislim da je to sajam koji već onako postavite kako poznat i vole da dolaze ne samo mlade, već dolaze njihove drugarice, tako da za svakog tu nešto lepo može da se nađe. Između ostalog, evo, pričat ćemo o tome danas. Jovana će predstaviti i haljine koje mogu biti i venčanice, ali haljine za sve drugu priliku. E da, to je u stvari... Da, ja sam shvatila da je u poslednje vreme, poslednje godina, to postao neki manir da se devojke više nemaju toliko veliku želju izraženu da to bude bela krinolina i da tu se završavaju te želje da budemo kao princeze. Postoji mnogo načina da ta venčanica bude zaista svečana, a da nije klasična. Trendovi se menjaju, naravno, kao što su želje da se svadba malo organizuje na drugačiji način. Tako su se sad promenile želje i za tom, da kažem, venčanicom koja više podseća na haljinu.
haljinu. I to je nekako više i stil mog rada, jer tradicionalna venčanica, da kažemo tradicionalna, koju možete da iznajmite u salonu venčanica, nije neki moj stil koji ja radim, jer zašto bi radila nešto što je veoma dostupno u svakom... Da, već industrija neka da, u svakom smislu, da. I onda sam ja rekla, ajde da radim nešto što bi, da kažem, bilo po mojoj želji, po nekom mom ukusu i mom stilu. I u čemu se ja pronalazim, tako da su to uglavnom haljine, a ne klasične venčanice. I dešava se da devojke koje su u pratnji u većini slučajeva se isto odluče u sličnom stilu kao i mlada, tako da to sve izgleda onako skladno i veoma slatko. Jo, to može da izgleda stvarno kao jedan ozbiljno osmišljen događaj, a dakle sve je u stvari u nekom outfitu. Jeste, jer u suštini kad me pitaju kao koju haljinu da obučem posle, reku, morate da budete malo da kažem, u skladu i kuma i mlada i da bude to sve stilizovano. Ostavite neki utisak, taj vizuelni. Da, ljudi najbolje reaguju na to. Jeste, da ne bude nešto zeleno, drugo crveno, ovo belo, ovo krem, to na kraju izgleda na fotografiji, na snimku sve šareno i onda to, da. Da, moram se posebno dovežem kad završiš. Završila sam. Pošto sam evo upravo završila magazin Venčanje i baš za potrebe ovog magazina smo Jovana i ja i pričale, odnosno kuckale se na tu temu u formi pismenog intervjua, tako da da najavim taj časopis koji će za koji dan izaći. Zapravo imali smo jednu veoma zanimljivu temu, wedding stilista. Upravo to je ovo što je Jovana rekla. Meni je to bilo onako pomalo iznenađujuće, jer nisam uopšte znala da tako nešto postoji. Međutim, Milica Tešanović, organizatorka iz agencije White, mi je rekla da to je sada trend u svetu koji polako dolazi i kod nas. I to su, dakle, to mogu biti, da kažem, i sami organizatori venčanja ili neki njihovi saradnici, prosto ljudi koji svojim afinitetima, interesovanjima i talentom mogu to da urade kako treba, ali na njima je da isprate tematiku i u smislu boja, i u smislu ideje, znači sama inspiracija cijelog venčanja. Znači venčanje može da ima temu. Da. Što mi se to dopada. Nešto što mi je tu bilo interesantno, eto što uopšte nisam onako očekivala kad pričamo o trendovima i nečemu što je drugačije, jeste to da sada na zapadu mladenci sve češće imaju, da kažem, neki logotip svog venčanja i to je, da kažem, neki branding koji se posle pojavljuje i na tom nekom papirnatom, da kažem, materijalu i na salvetama i na nekim pokončićima. Koliko detalja. Moram da kažem, veliki je pritisak da sve bude drugačije, da bude u trendu. Instagram traži svoje žrtve. Sve to mora da se postoje. Mislim, mi se malo šalimo, ali ljudi zaista imaju tu potrebu. Ja sam čula, recimo, da u Beogradu ne možete restoran da nađete ako niste rezervisali sada za septembar, ni band. Band, bravo, i to sam čula. Potpuno je neverovatno. Dakle, ušli smo, pristali smo na tu igru i ajde sad da vidimo kako ćemo najkvalitetnije da je odigramo. Zato je ova emisija danas posvećena tome. Kuhinja je takođe važna, garnirung, kako će biti obučeni oni koji donose hranu, oni koji je serviraju. Dakle, sve su vam to detalji. A da ne pričamo o kreativcima. Tu je Ana Tekić, naš današnji kreativac. Svašta će nam pokazati. Ona pravi ukrase i za kosu, i za osobe, ali i za prostorije. Apsolutno. Divno, Ana, hvala što ste tu. Moram prvo da vas pitam, pre nego što vi kažete nama šta radite, jeste pratili ova kraljevska venčanja? Naravno. I šta ste tu? Jeste videli nešto što vas je fasciniralo? Najprej hvala vam što ste me pozvali u emisiju. Evo sad, kao što su vaše sagovornice već rekle, takođe ćemo biti na sajmu. Pink & White agencija. Ja sam tu kao član te agencije. I prosto mi onako se trudimo, kao što su i one rekle, da pratimo te neke svetske trendove. Ono što je mene lično fasciniralo je venčanica. Evo sad na ovom poslednjem kraljevskom venčanju. Meganina venčanica. Meni je lično, da, prelepa bila. Meni je onako to bilo. I naravno posla ona kočija kojom su se odvezli. Ali venčanica mi je onako bila kao i većini žena. Prince Harry i glumica Megan. To je bilo nešto što je zaista pomerilo čitav svet i zbog tog njihovog izbora specifičnog, zbog pomalo rušenja i konvencija. Ovo prethodno prinčevsko venčanje je bilo malo konvencionalnije. Pa smo imali naše, princa Filipa i Danicu. Svašta smo mogli da vidimo i to. Pa evo, vas dve ste bile. Ste bile obe na venčanju Filipa Živojinovića i Aleksandre Prijović. I to je venčanje bilo koje je zaista medijski bilo neverovatno praćeno.
mesta. Mislim, on je stvarno veliki pritisak za mladence. 900 gostiju. Ja sam u jednom momentu skroz se prebacila kao da sam došla na dodelu Oscara ili neku dodelu muzičkih nagrada. Ej, Jovana, ti si tako izgledala. Hvala. Nekako sam se prebacila, rekao, dok nisam videla mladence, na kraju dok nisu oni ušli od svih tih silnih ljudi i zvanica koje su bile tu, onda u jednom momentu jedan pevač peva, drugi, treći, cela je strada. I onda sam se prebacila, rekao, da, pa mi smo na venčanju, na svadbi. Da. I onda, mislim, bila je stvarno divno, jako lepo. Bila sam bila skeptična kako će to da izgleda, zato što je bilo jako puno ljudi i treba to sve organizovati od početka do kraja, da ipak tu budi atmosfere, ne samo nekog poziranja i uštogljenosti, ali ljudi su se veoma brzo uklopili. Jeste, bez obzira što to je neki svet od koga bi se očekivalo da budu malo svedeni, zapravo su to ljudi koji nas čine srećnim, a dugo to velike dole strade. Ali nekako pozitivna energija je bila. Od prvog momenta, onako svi kad su ušli u salu, prvo dekoracija je bila fenomenalna. I onda nekako se pozitivna energija brzo stvorila i nije bilo one pauze sedenja dva sata pre nego što će krenuti plesi da se igra. To se dešava na venčanjima koje nisu dobro organizovane. Da, ova stvarna organizacija je bila fenomenalna, jer tu je u stvari organizovati 900 ljudi, gde, šta, ko, kako. Ja mislim, najveći problem, ali odlično su oni to izgledali. Ljudi vole da prate venčanje i to je dokaz da mi negde ipak, koliko god smo moderni, koliko god da pristajemo i na te vanbračne zajednice koje su zakonski prepoznate, na razne druge opcije, bez obzira što imamo statistiku razvoda, takvu kakvu imamo, ali kad se neko venčava, svi žele da saznaju više kako je došlo do te ljubavi, je li prinova na putu. Jednostavno, mi smo po tradiciji mnogo dobri ljudi. Hajde da pre nego što pogledamo i odimo kod našeg Miloša iz restorana Ginko, koji će nam danas pripremati nešto zanimljivo, da vidimo šta kažu organizatori. Imamo jedan onako opsežan i vrlo detaljan prilog o tome šta sve treba da se zna, koga treba da pitate i to je dosta važno i kako da izbegnemo ovaj pritisak koji smo nekoliko puta pomenuli. Poslednjih godina sve je popularnije zanimanje organizator venčanja. Milica Mijailović je jedna od prvih dama koja je taj posao pokrenula u našoj zemlji. Za Ritam nedelje otkriva da li je to zanimanje kao na filmu ili baš i nije tako zabavno. Biće onako kako napravite. Može da bude filmski jedan deo, ali sa druge strane ipak onako malo realnije da se sagleda cela stvar. Organizacija venčanja je zahtevan posao. Vi imate, prvi pritom kada organizujete venčanje, to venčanje ima i početak i kraj. Imate onda cijel jedan projekat gde zaokružite celu priču u sklopu tog projekta, radite sa različitim ljudima, sa različitim timovima i vi ste, da kažem, organizator i glava celog projekta koji će sve ljude sazvati i napraviti od toga jednu priču. Organizacija venčanja se često olako shvata. Kada sve ide kao podmazano, nije problem. Ali ako se javi neka greška, situacija koju je potrebno hitno rešiti ili misao ovo je moglo i drugačije da se izvede, mnogima postane jasno da bi dobar organizator tu i tekako pomogao. Da bismo skratili proces maksimalno, odnosno da ne bismo rasplinjavali celu priču i da bismo došli do same suštine organizacije jednog venčanja, potrebno je da se taksativno nabroji šta sve mladencima potrebno. Pošto mladenci dolaze sa različitim idejama, dolaze sa različitim sličicama iz časopisa i sa interneta, napravili smo jednu check listu po kojoj prođemo sa mladencima u smislu šta je to sve što je njima potrebno. Kada odredimo šta je njima potrebno, onda se pravi ponuda. Pa samim tim onda se prate sledeći koraci da bi sve to došlo na svoje mesto. Šašava ideja, ona koja je ostvariva i koja je realna, je dobrodošla. Neko koji je prihvaćena i sva ta neka inovativnost i nešto što je originalno, potpuno je podržano sa naše strane. Sa druge strane, ako je nešto potpuno neizvodljivo, pa radije neću to prihvatiti nego da se ne ostvari ili da nisam sigurna u to da može da se na kraju ostvari. Iza Milice, iako je veoma mlada, mnogo je organizovanih venčanja, ali joj nije teško da se odluči za jedno koje joj je omiljeno. To je venčanje u Luna Parku. Mladenci su imali želju da dođu onako opušteno, iako je bila venčanica i odelo i njihovi gosti su bili obučeni sa mladine strane u belo, samo doženjene u tu neku crno-belo varijantu. To mi je bilo jako interesantno i omiljeno zato što je bilo tako spontano i interesantno. Venčanje u Luna Parku niko nije očekivao.
niti kao, mislim, prosto prvi put se susrećemo svi sa tim, ali ispalo jako lepo, pozitivno. Trajalo je skoro 2 sata zabave u Luna Parku. Osim što organizuje venčanje, Milica ima i ugovor sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, pa u zavisnosti od potreba organizuje i obuku onih koji žele tim poslom da se bave. Poželite kada vam se javi ideja da se bavite organizacijom venčanja. Većina ljudi ima jednu sliku vezanu za organizaciju venčanja, a onda kada dođu na obuku, ta slika im se malo izoštri. Ne mogu da kažem promeni, ali im se izoštri. Samim tim postanu svesni šta je u stvari pozadina organizatora venčanja i šta ti radiš. Ti kada dođeš na svadbu i kada je sve već gotova stvar, ti si došao i ti si lepo obučen, pa ti je lepo samim tim. Ali pre nego što sve to dođe na red, to je jedan, opet sam, ponovit ću opet ovaj proces. U tom procesu očekujemo svojih saradnika da budu istrajni pre svega, da se ne umore na početku, jer taj proces opet traje nekoliko meseci, prosečno. U tom samom obavljanju svog dogovora i poštovanju sa mladincima i kontaktiranju, poenta je da se bude istrajan i da budete prosto tačni i ono što ste obećali da to gledate da ispunite i da te neke zahteve ispoštujete. Već u martu, kroz obuku za organizatore venčanja, trebalo bi da prođe nova grupa nezaposlenih. Obuka se sastoji iz 4 segmenta. 2 su posvećena ličnom razvoju i marketingu, a 2 su u tesnoj vezi sa samim poslom. Teoretski, ali i praktično. Ovo znači i da u organizaciji prvog venčanja učestvujete već tokom obuke. Kada je neko dugo godina organizator venčanja, sasvim sigurno mnoge tajne zanata drži u malom prstu. Sasvim je i logično pitanje kome bi za organizaciju poverila svoje venčanje i kako izgleda njeno venčanje iz snova. Pa moje venčanje, pa to ćemo ozbiljno zadatak da zadamo svima. To ćemo da vidimo, ne znam. Volela bih da mi neko organizuje venčanje, a da ja budem samo gost na svom venčanju. Eto, to bih volela tako da bude. I neću praviti, neću zanovetati, neću ništa govoriti. Biću mirna. Biću dobra, da, biću dobra mlada. Nemojte da vas zavara ova tiha, fina muzika, ovako kao muzika za liftove koja nas uvodi. Obično je čitava ova priča oko planiranja venčanja nešto vrlo, vrlo uzbudljivo, sa mnogo energije. Nama će danas uzbuđenja doći i odavde, iz kuhinskog dela, i obično to tako bude. Miloš Đivanović iz restorana Ginko je naš gost i domaćin, možemo da kažem. Uvek je kuvar domaćin svima, je li tako? Tako je. Hvala što ste me pozvali. Hvala tebi što si došao. Šta ćemo da pravimo danas? Hoće li to biti nešto što je primereno nekoj velikoj gozbi ili će ovo biti neki nedeljni ručak? Ovo će biti neko više lagano jelo za naše dame koje su na nekoj vrsti dijete. Misliš ceo život. Spremat ćemo ćurečicu na tiboku u sos od belog vina sa aromatizovanim grilovanim povrćem. Ta ćuretina je meso broj 1, kako kažu nutricionisti. Jako se lepo koriste ti proteini u našem organizmu. Kažu da je dobro da se kombinuje sa još nekom proteinskom ishranom. Hajde da vidimo kako se to priprema da bismo mi to najbolje i najukusnije i konzumirali, ali i iskoristili. Ok, uzit ćemo ćureći file. Šnislu, zalepit ćemo, mislim, na slovo stavit ćemo isprsute, ispeći ćemo tiganju, nalit ćemo belim vinom, napravit ćemo sos, dodat ćemo začin malo soli i bibera i za prilog ćemo dati grilovano povrće. Kako on to lako priča, kao da to sve tako lako ide. Koliko je potrebno vremena? Hoće li biti vremena do kraja emisije da se to spremi? Pošto vidim, ti si polako, ćuretina je spremna, evo ovde se greje tiganj. Na kom ulju pripremamo? Spremat ćemo na maslinovom ulju. Hladno ceđeno ulje od maslina, ekstra virgin. Na njemu koristit ćemo belo vino 3 morave. I kako se zove to? Svašta znaju ovi kuvari. Da, evo, svi dižu 2 prsta na izbor vina. Nisam znala, samo evo, Miloš, izvinjam se, još to da pitam. Ekstra devičansko ulje, obično nam kažu ne na tome da pripremamo hranu, nego da ga koristimo za salate. Može? Može, samo ne bi smelo ulje da se pregreje, ali mu da kako se zove lepši ukus. E, lepo, lepo. Svakakve trikove ćemo da naučimo. Ostavljam mikrofon ovde, neka prati zvuke dešavanja u kuhinji. Miloš može da krene da radi, da ga ne zadržavamo. Ja ću još malo do Ane Tekić, do naše kreativca. Ana, malo pre smo gledali ovaj prilog koji nas je onako muzikom polako provodio kroz sve te korake za organizaciju venčanja. Kad dođu do vas ljudi, kako to izgleda?
Pa ja prvo moram da kažem, ja sam prošla Milicinu obuku i Milica je sjajna u tome. Zaista onako zna da prenese znanje, da je shvatimo svi i nakon toga sam i ostala u njenom timu. E sad, ja pravim zaista dosta stvari vezano za venčanje i dekoraciju i Biedermajere i prosto onako cetiće za kićenje. Jel ovo Biedermajer? Jeste. Pa nisam ga držala u ruci, ima 20 godina. Evo prilike. Evo prilike još jednom u novoj godini, dobro. Ona mi je rekla, ja sam donela ovde sad nešto, znači veštačko je cveće, prosto i zimski su uslovi i studijski, pa je mnogo lakše sa veštačkim cvećem uraditi. Dobro. Ali moram da kažem da u poslednje vreme mlade traže, recimo, Biedermajere i od šišarki, pogotovo o zimsko vreme, i od kristala, i od ugmića, i tako zaista. Čekajte, same one dođu sa tom idejom. Meni to ne bi palo na pamet. Pa poneko dođe. A nekad i vi predložite nešto što je novo. Dakle, šišarke su interesantne. Šta još može biti ono na šta nismo navikli? Pa u poslednje vreme, poslednjih par godina, kao što su i one rekli, opet navodim priču na vas, oprostite, ali tu smo svi u toj priči. Dobro, svi smo, da, prepričamo se. Vi ćete svi zapravo i biti zajedni na tome. Tako je, na sajmu. Tako je. Prosto onako mladenci, pored tih nekih tradicionalnih proslava, žele nešto zanimljivije. Evo, Milica je pomenula tu proslavu u Luna Parku. Recimo, ne znam, želili su na čamcu, na gliseru. Onda čak jedni su bili ronili su. I tako, da, zaista. A kako stavite veo na ronilačko delo? Teško. Teško, ali uspeli. Nakon toga, naravno, se venčanica, pošto još uvek od nas nema uslova. Niko ne odustaje od venčanice. Ne odustaje. Da, da. A sad, da kažemo, koji su to materijali koje vi sve koristite i šta, na primjer, može nekako da ne bude skupo, da ne bude mnogo strašno finansijski, ako pričamo o prosečnim nekim venčanjima sa nekim uobičajenim budžetom za nas, šta to može da toliko oplemeni kao da ste ne znam koliko novca uložili, a zapravo je samo ideja? Pa, Biedermajer je prosto nešto, onako kad se mlada pogleda, Biedermajer je deo venčanice, kako bih ja rekla, odnosno onako trebalo bi da se uklopi uz venčanicu, to je što smo isto pričali, stilista venčanja, na to prosto onako treba obratiti pažnju uz cipele, eventualno torbicu. I mlade sada žele čak recimo da od pravog cveća bude Biedermajer koji će baciti svojim neudatim prijateljicama, a da ostave, da imaju repliku od recimo veštačkog cveća ili od nekog drugog materijala, da ostave sebi za uspomen. A, je li tako? I to je, vidite, to nisam znala. Ova ruža boje vanile je nešto što bi recimo išlo uz neku takvu haljinu. A u šta još može? Uz belu? Može uz belu, može uz boju slonove kosti, uz tu neku krem varijantu, može čak i uz svetlo roze, pošto je to takva neka boja da se, da kažem, presijava. I imali smo jedan zanimljiv, da kažem, detalj. Devojka je imala kombinezon u boji vanile i jako lepo se uklapalo, baš je bio buket u toj boji. Ana, hoćete vi da radite sada to dok kamera će da vas prati? A ja moram odmah Jovanu da pitam, kombinezon kao takav za venčanje dolazi u obzir? Dolazi, što da ne je. Mlada, ako želi da se osjeća svoja na taj dan, ako ona više neki tip devojke koja voli da nosi ili kombinezone ili pantalone. Jump out. Da, da. Je li tako? Da. I ako hoće da malo, da kažem, bude drugačija, a da zadrži neki svoj stil, što da ne, to može lepo da izgleda. Pogotovo može da se stavi neki plašt od gore pa koji može da se skine kasnije pa da ima dva u jedan na neku varijantu. I to može vrlo lepo da izgleda sa nekom finom frizurom i nekom isto šminkom koja se uklapa u to, cipelice ili sandalice. Znači, sve to može da bude super, ali jako je bitno voditi računa o detaljima. E, to želim da te pitam, ako je raskošna venčanica, haljina, dakle, ako ima na sebi puno tih detalja i da to sve stvarno izgleda kao iz neke bajke, ja dolazi, onda obično imamo i frizure neke, isto tako raskošne. Moja neka mera bi bila... Dakle, da, nekakav balans, ali ne mora da znači da je ono drugo pogrešno. Šta je neki tvoj izbor, da kažem? Ja uvek savjetujem da ne eksperimentišu u smislu da ne rade nikakve ekstremne promene taj dan. Da ako su navikle da imaju u frizuru razdeljak na ovu stranu, da im ne dođe da seku šiške možda. To se dešava jer one su u tim danima nekako stalno hoće nešto drugačije, čudno, pa nisu baš svoje. To su malo čudni dani za svaku ženu. Drugo stanje u onom drugom smislu. Drugo stanje u drugom smislu.
Tako da želim uvek da im kažem budite svoje i uvek sebi kako ste najlepše možda bile na nekom izlasku ili na nekom drugom venčanju. Izaberite taj tip šminke, taj tip frizure. I ako imate već, da kažem, neku haljinu koja je upečatljiva, ne mora da bude frizura upečatljiva, pa da to izgleda još krunica na glavi, pa nakit, pa bidermajer koji je zaklanja, pa to sve izgleda onako previše, previše, previše. Sve je nekako teatralno i čovek ne vidi suštinu, ne vidi te lepe mladenačke oči koje su radosne. Prejaka šminka isto tako. Tako da ja se uvek šalim na taj način kad je venčanica ogromna, ostavite jedno 3 metra pored mlade s leve i desne strane da mlada može da prođe. Ali opet kažem, ako je devojka koja voli taj stil, ako to njoj prija, ako se ona sa tim osjeća dobro, niko ne može da ti zabrani. Da, neko se možda i osjeća dobro da toga dana izgleda potpuno drugačije i da iskoči iz svih mogućih klišeja. To je najbitnije, da se ona osjeća dobro u tome. Da li je to venčanica, da li je to pidžama ili ne znam, kućna haljina. Znači, bitno je da se ti dobro osjećaš u tome i da si ti svoja taj dan. Tvoje haljine su nekako kao haljine za devojčice. Nećeš da mi zamereš? Ne. Dakle, tako nekako ih vidim. Romantične su. Bravo, hvala. Hvala, Marina. Da. Ona ima iskustva. Kao za male vile. I znam da sam na Instagramu gledajući i pre ovog gostovanja, a sad posebno sam obratila pažnju na to kakvi su komentari. Ja baš ovo želim. Želim. Tako pišu devojke iz svih krajeva sveta. Dakle, nisu to samo. I pretpostavljam da se dešavalo da nekad nekog ne upoznaš, da šalješ te haljine. Dešava se u većini slučajeva. To mogu da kažem. Jer stvarno devojke iz inostranstva se nekako pronalaze u tim mojim haljinama. Jer njihove venčanja su već odavno postala takva netipična venčanja. I onda one poručuju taj tip haljina koje kod nas devojke obuku kao pratnja. One poruče to za svoje venčanje. Divno. Da. Tako da, da li je to kratka ili duga, kod njih nema veze. One se venčaju u kratkoj haljinici. Naprimjer, imala sam jednu devojku koja je otišla u Pariz u kratkoj moje haljinici od Tila i ona je sa verenikom šetila kroz ceo Pariz i slikala se u toj haljinici, slala mi je slike. Kako divna reklama iza tebe. Da, jeste. Sel Pariz išlo i oni su je pratili sa tom kamerom i fotoaparatom. Ona mi je slala... Ali te pitaju za cipele i za frizuru? Da, uvek me pitaju šta bi išlo. Da, šta bi išlo. Tako da uvek dam neki savjet. Jer haljina kao haljina, to je super kad je ona sama na Offingeru. Ako joj vi ne uklopite dobro u ceo svoj styling i ceo stil od glave do pete, to onda ne može da ispadne dobro kako treba. I haljina dok se ne obuče na telo, ona je materijal. A jel pitaju devojke, recimo, kad odaberu takvu haljinu, a šta bi mogao mladoženja uz ovo? Jel pokuša... Ne, uopšte mi ne pitaju za mladoženje. Neka prisnađe. Da, dovoljno postoje. Da, bukvalo, pa dobro. Marina, šta ti pamtiš sa tih sajmova venčanja na kojima si već dugo kao nešto što ti je bilo onako zanimljivo, autentično, nešto što je ostavilo jak utisak ili možda neko venčanje na kom si bila? Ili bilo nešto što ostane onako čoveku zabeleženo? Pa, evo... A da nije peh. Da. Sad upravo gledamo jedan od snimaka sa opet jedne od revija koja je onako zaštitni znak svakog našeg sajma venčanja. Pa, zaista je fenomenalno kada se toliko žena skupi na jedno mesto i sad bude njih 15 do 20 i mi budemo jedno onako, pa ne malo, ali hajde da kažem opet, relativno maloj prostoriji, s obzirom da kad se sve te žene skuplje sa tim, kao što bi Suzana Mančić rekla, metrima i metrima materijala i čipke i svile i svega, i onda se sve one mlade onako okreću s tim haljinama. Evo, meni je to onako utisak. A ovo su sve neke poznate dame i moje koleginice. Da, to je poznatih dama u venčanicama, tako je. I to je već tradicija. I moram da kažem da se uvek one onako rado odazivaju. I to je negde opšti moj utisak da zaista retko se desi da neka dama koju smo poželjeli da vidimo, odbila poziv. Bilo ih je nekolicina, naravno nećemo nikog pominjati, koje, recimo, kažu, ne vidim sebe u venčanici. Neko ne vidi sebe u venčanici. Ili bilo je čak devojka koja su mi rekla ne želim nikada da se venčam, neću da oblačim venčanicu. Ili bi bilo i takvih primjera da neko ne želi sebe da maleriše. Tako da, generalno, sve te prelepe dame i žene u tim predivnim haljinama su negde moj utisak svakog sajma, jer to onako zaista izgleda impozantno. I sad, pošto se sajma održava u Hajatu, možete misliti, mi se svi tamo nađemo nekoliko sati pre početka revije, naravno zbog šminke, frizure, preslačenja itd. I sad samo zamislite sve te strance koji tu sad dolaze na recepciju i sad devojke normalno prolaze, idu popiju kafu, idu po haljinu ili šta već. I oni samo onako gledaju sve one žene zapanjeni. Da li se svi venčavaju? To je onako nešto što je veoma interesantno. Eto, to mi je onako uvek izmami osmeh svake godine. Tako je jedan pravi bazar lepote i ljubavi. Jel tebi prvi put
put ove godine da učestvuješ. Jeste, da, u Hajatu na sajmu venčanja mi je prvi put. Tako da se baš radujem sad, zato što mi je, da kažem, na jedan način poznato, jer sam ga posećivala kao, eto, ovaj... Šetač. Da vidiš šta ima novo. Da. Ali eto, sada ću da budem s ove druge strane, pa se baš radujem. Interesantno je to što kaže Marina, da postoje mnoge žene iz javnog života koje su već udate i koje nekako žele da ponesu venčanicu na sajmu kao modeli, kao manekeni, da daju, da udahnu neki život, da možda u tom trenutku kad su se one udavale bila neka druga emocija, ta nervoza. Jeste, ovo je posećaj. Jovana bi se sigurno složila sa mnom, mislim, je pogotovo što svaki dan nekako oblačiš i mlade i tako dalje. Mislim da svaka žena, većina, ne možemo da generalizujemo, ali ipak većina žena nekako ima neki poseban osjećaj kad uđe u tu haljinu. Da li je ona glamurozna, da li je ona minimalistička, kakva god da je, ipak je to jedna posebna haljina i to je prosto za očekivati. Imam jedno pitanje još dodatno za vas. A možemo da samo nagađamo i da analiziramo šta se tu dešava. Malo pre kad smo govorili o Biedermajerima, evo imat ćemo danas, boga mi, tri, svaka od nas, pa ćemo da vidimo šta ćemo sa tim. Ali kažu da se dešava na venčanjima, dakle imate one snimke smešne koje gledamo gotovo sa svakog vikenda, da negde kad mlada baci, uvek skoči neka za koju niko nije očekivao, ili udata, ili s detetom u ruci, a devojke ostanu čekajući skrštenih ruku. U ćošku. E da, i što se to dešava? Šta kaže, ste istraživale malo? Pa evo... Druga šansa. Poslednja šansa. Zapravo na mom venčanju je sestra od ujaka mog supruga uhvatila Biedermajer i stvarno se posle i udala. Tako da ovaj, eto... Dozvolite ljudi tradiciji da živi. Da, a sad ovaj, pa ima tu svega i svačega, ali ja nisam imala neke takve zanimljive priče. Da je neka psihologija, jer ako dođu devojke sa svojim momcima, da kažem, možda veza još nije na tom nekom nivou. Što je on kad vidi nju da ona tamo se rve sa ostalim. Mišli da im je neprijatno, možda se prepoši. Da, možda je ovaj njoj neprijatno, da ne misli sad kao ona već razmišlja, ona već izabrala venčanicu, ali on ne zna. Dovešće ga pred svršen čin, da. Ja sam sad takođe pisala jedan tekst na temu toga kako je od samo toj tradiciji bacanja Biedermajera i bilo mi je zanimljivo, sad ko zna da li je to istina, ali eto tako, da još u doba starih Rimljana bio je običaj da gosti, odnosno zvanice na venčanju, kidaju parčence mladine haljine da bi kao zadržali nešto njeno i kao uhvatili delić mladine sreće i onda, naravno, iz praktičnih razloga, mislim, zamislite kako bi to bilo u današnje vreme, vremenom je ta tradicija se pretvorila u taj Biedermajer, tako da kažemo, odnosno buke sreća. Da se u stvari prenese i bukvalno nešto. Kojim bi mlada bacala, odnosno delila delić, tako da kažemo, svoje sreće sa gostima. Mislim, ima nekog smisla. Da, lepo je istraživati. Naš narod, naša tradicija je zaista prepuna običaja i znamo da od kraja do kraja u Srbiji se razlikuje. Dakle, imate svadbe koje traju po tri dana. Jedan dan je kod mlade, jedan dan kod mladoženje, pa se onda ide u porodicu ili u selo. Dakle, Užički kraj ima i mušku i žensku svadbu. Imamo najrazličitija moguća venčanja, običaja i verovanja, ali kažu da danas se mnogo više razmišlja o tom glamuroznom utisku venčanja, mnogo manje o običajima. Mi smo hteli da ispoštujemo i onaj običaj za koji kažu da je došao iz zapadnog sveta. To je taj običaj da se pravi momačko i devojačko venčanje. To nije naš. Nije. Zapad, mislim, u mnogome diktira trendove. To bi vjerojatno Jana znala da kaže. Filmovi. I Pinterest u zadnje vrijeme, moram da kažem, ja kako sam sa kojim organizatorom ili planerom venčanja pričala, svi kažu i negdje se pozivaju na Pinterest. Dekorateri, organizatori i tako dalje. Ovo što ljudi iz te branše, ali prosto danas zaista imamo pre svega na Pinterestu, ne sam sad rekla Instagram ili Pinterest, koji obiluje mnogim zanimljivim fotografijama, idejama i to je nešto što je ona onako izvor raznoraznih dobrih, prevashodno dobrih ideja. Da. Ana, kako izgleda jedno devojačko veče? Je li vas zovu i za takve stvari? Naravno. I devojačko, i momačko, i posle i za baby shower žurke, i za rođendane, i krštenja. Čak ja moram da kažem, u poslednje vreme, mladenci, recimo, spoje svoje svadbeno veselje sa krštenjem ili prvim rođendanem deteta. Aha, da, to se često dešava. I to se dešava i onda to bude onako još, da kažem, veselije. Jer sad, devojačko veče, obično su neke manje grupice devojaka, znači, pa da kažem do 20-ak, redko kad je preko 20, obično nije. To su one najbliže drugarice koje su svesne šta se događa u tom trenutku. Jeste, i pored mlade moram da kažem da je kuma obično zvezda večeri, da tako je nazovemo, i sestra eventualno ukoliko je mlada ima.
i to bude onako baš zanimljivo. Isto, u poslednje vreme su počele tako neke, da kažem, čudna, odnosno neobičnija mesta da, da biraju za devojačko veče. Isto, recimo, panorama vožnje brodićem ili čak smo imali jedan bungee jump devojačko veče, odnosno dan. Wow, gde ste našli te adrenalinske mlade? Pa, eto, da. Kažem, dešava se. Ajde dešava da mi čujemo sestre Gobović malo. One su poznate po tome da poštuju našu tradiciju, da pevaju o lepim običajima i da neguju ono što je izvorna muzika. Ovoga puta su se odlučile da pevaju o devojačkoj večeri na način kako to mi znamo i kako to mi obeležavamo. I evo malo tog zvuka, pa se vraćamo u razgovoru. Vidjet ćete još nekoliko interesantnih priča i saveta. Da, kako to izgleda divno. Lepo su otpevale, naravno, lep su spot snimile, stavile su sve ono o čemu mi danas pričamo u jednu muzičku numeru. Kad sam se ja pripremala za ovu emisiju u toku ove nedelje koja je ostala za nama, moram da kažem da gde god sam otvorila neki portal koji se tiče venčanja, organizacije, devojačke večeri ili bilo čega, kaže klik do venčanja, klik ili like do organizacije devojačke večeri. Isto je tako i za mladoženje i za momke. Jedino što sam sigurna da na klik ne možete da dobijete dobar
obrok, i to je sigurno, je li tako? Tako je. Miloše, šta radiš? Vrlo si vešt ovde u kuhinji sa tim povrćem i ta priprema ide lagano. Pa grilujem povrće, sotiram ga više na konjaku. Malo lavande. Ja, osetili smo taj miris. Soli, bibera. Dobro. I lagano. To je jedan lagan prilog uz onu ćuretinu. Ovo izgleda fino, samo koliko treba? To možda par minuta, ne treba više. Crvena paprika, ne, više od paradajz, pečurke, šta imamo još? Tikvice. Pa, tikvica, patlidžan, paprika, pečurke, malo čeri paradajza i to je. Dobro. I ćuretina, malo pre si lupao dok smo mi pričali, čuli smo, to sad ide da, hoće li se ćuretina peći posle toga? Da, pećemo posle toga ćuretinu. Kako se da napravimo? Evo, možemo malo da pokažem. Ajde, ja malo da pokažem da sam vešta. Jer mnogo pričam kako ono ide. Domaćice manje zbori, da ručak ne zagori. Ovoga puta za ručak zadužen Miloš. Sve više muškaraca koji nose taj epitet, jel, glavnog kuvara. Kako se osjećaš kada nosiš glavni meni, kada gosti nešto traže, kada se nešto što ti predložiš uvrsti u meni? Jesu to kreativne stvari? Pa jesu kreativni. To su jako lepi trenuci. Mislim, baš kada vidite da spremate hranu i da nekoga čini, i to je jako srećno. To ne mogu da vam opišem taj osjećaj. A je li ima taj tog momenta da izmislite nešto i da to kao tako uđe kao specijalitet šefa kuhinje? Pa da, baš tako. Mislim, nekako samo dođe u toku pripreme nekog jela, nešto se doda, nešto se oduzme i samo nastane sasvim neko drugo jelo. Pogotovo kada dođu neki gosti koji žele da iznenade nekoga, da nije uobičajeno i onako samo ajde napravimo nešto. Da, kada čovek voli svoj posao, sve je lako. I evo, upravo Miloša pratimo dok radi ono što voli pred kamerama. To možda inspiriše mnoge od vas. Kad si počeo da se baviš ovim lepim poslom? Počeo sam se bavim od 15. godine. O, je li tako već? Je li to bila neka porodična prilika tako ili si? Porodična tradicija, kako se zove. Moj deda je bio ugostitelj, majka mi je ugostitelj i sada eto i ja sam. I sada, eto, naslednika. Svaka čast. Evo, nastavljaj, doći ćemo mi kod tebe, svi ćemo se posle preseliti. Što bi rekla naša Marina Kutevski, je li ovaj hleb pravi? Jeste, naš. Jeste pravi. To je naš domaći hleb koji mesimo u restoranu Ginko. Ovaj beli hleb, to je od belog brašna sitnog i krupnog brašna od pšenice. Dobro. Kako se to? A ovaj crni hleb, to je integralni hleb od heljinog brašna, crnog brašna, belog brašna i dodajemo seme sunca. E pa, osjeti se ono što nam kažu uvek nutricionisti. Dakle, ne može baš tako da diše taj crni hleb jer ima celo zrno, a ovaj beli je malo mekši. Ja se uvek odlučujem za ovaj crni, ali sigurna sam da je ovaj možda malo ukusniji, jel? Pa sad, sve zavisi od ukusa. Da, evo, Marina navija za beli. Htjela sam da kažem, kad je pitala je li pravi, toliko lepo deluje kao da je nacrtan. Radi, neću više da smetam. Doane, samo sa jednim sjajnim pitanjem koje mislim da otvara onako ključeve svih, to je kreativnost. Kad se to budi? Kad čovek se opredeljuje da radi ovakve stvari? Kad je to kod vas došlo? Pa ja od malena volim ovo da radim. Moram da priznam, život me je odveo što se fakulteta tiče na potpuno drugu stranu. Na koju, ali možemo da znamo? Možete, naravno, pravnik sam. Stvarno? Da. Pravnik među cvećem. Tako je, tako je. Odlučila sam da se ovim bavim. Prosto mi je mnogo lepše od prava, moram da kažem, bez uvrede. Naravno, prava su sjajna, ja ih odlučila. Dobro, dobro, ali niste se našli. Ali ovo je nešto što baš u čemu uživam, što volim i ja mislim da mi lepo ide, barem. A jel može da se živi od ovako nečega što je kao predstavlja kad pogledate hobi, a u stvari je ozbiljan posao? Može, može. Kao što smo već rekli, od maja do septembra su, da kažem, svadbe, uglavnom. Naravno, ne mora da znači ili uglavnom, ali tu su rođendani, tu su rođendani i za odrasle. Naravno, pogotovo ti jubilerni neki rođendani, to je sad postalo isto poslednjih par godina onako i... 40. bude taj, tu označimo početak mladosti. Tako je, bravo. Najbolje godine. 50. su nove 30. Jel tako? Bravo. Boško će to govoriti i u 70. Neka. I bit će u pravu. Svake godine su najbolje. Svake godine, da, svaka godina života je zapravo naša šansa da je ispunimo i da napravimo boljom. Pitaćemo mi i Jovanu Petković kad je ona počela da se interesuje za ove stvari, za kreacije, za dizajn. Mi smo izgleda iz jedne branše otišle u drugu. Ja tako, i kod tebe isti slučaj. Ja sam završila fakultet tehničkih nauka. O, eto. Da, i radila sam, da, eto. Nikad ne podležite prvom utisku, to je. Tako da sam ja radila skroz drugi posao, kancelarija financije i to je meni bilo toliko dosadno, iskreno. E pa to je, znači, taj kreativac u tebi je hteo napolje. Ja sam 7-10 sati u kancelariji sa brojkama i nisam videla da sam to ja ceo život i da je to nešto što treba da me prati kasnije kroz ceo život, za 10 godina sebe u istoj toj kancelariji ili nekoj drugoj, ali sa statično, ne, nikako. Ja sam sebi rekla, dobro, ajde upiši neki hobi. I onda šta je to što ja od uvek volim i želim, to je naravno bio
modni dizajn, ali u to vreme to nije bilo, da kažem, tako dostupno. Ja sam morala da putujem iz Novog Sada za Beograd, da idem na časove, da učim i crtanje, da, onda pored svog redovnog posla, fakulteta koje sam tad završavala i diplomirala, baš mi je bilo naporno, ali eto, želja je pobedila, verovatno. Isplatilo se, da. Tako da sam onda iz tog nekog svakodnevnog posla prešla na hobi i onda sam videla pa taj hobi može da bude i posao. Verovatno taj neki menadžerski deo u meni je proradio. Da, da, to je sve izračunao, važno. Da, može izračunao da to može lepo da bude i biznis. Rekla, da. I onda sam rekla, ajde, sad vreme da se rizikuje, pa ovo me uvek čeka. Brojke su uvek tu i kancelarija je tu. Kažu da čovjek ako ima želju, talenat, iako stane iza toga, dakle, ne može biti bez rezultata ono čemu smo se posvetili. Ako stvarno želiš i ako veruješ u sebe, to je prvo. Jer ako ne verujem u sebe, ako u startu kažemo ja to ne mogu. Da, možda ja nisam dovoljno dobra. Pa to je teško. Pa kako ću ja to da prodam? Kako ću ja to da napadam? Pa ko će da uzme moju haljinu? Mislim da sam tako razmišljala od početka. Verovatno bi dalje sedela na istom mestu. A kako radiš taj, da kažem, marketing? Recimo, želiš da tvoja haljina otputuje u Pariz. To se desilo, eto, srećnim spletom okolnosti. Ali ako bi želela, recimo, da neko javno lice u svetu, neka Instagram zvezda. Danas je stvarno taj Instagram ozbiljna platforma za vas koji radite dizajn. Mislim, desilo mi se i to isto. Da kažem, Amerika je tržište koje mi se otvorilo i koje sve više devojke iz Amerike uzimaju haljine. Jer je tamo jedna poznata dama mi poručila haljine i ona je toliko bila oduševljena da ona to nonstop stavi na svoj Instagram i slika i uzela više komada. Neka naša dama ili ne? Ne, ne, Amerikanka je. I onda je jedna za drugom, trećim, i onda je ona njima dala podstrek da oni mogu da poruče to, jer ako je ona uzela to za sebe, uzela više haljina. Da, pretpostavljam da u nju imaju poverenje čim je prate. Ona je otvarala neku franšizu, pošto se bavi nekim spa centrum za mame i bebe. Onda je ona kupila te haljine za svoju franšizu za otvaranje. I onda je ona nosila to veče. I onda su sve ostale gošće i to i videle. Pa su me par njih zvale koje su bile to veče sa njom. Pa su i one poručile. Tako da to se, ja kažem, najbolje preporuka i najbolje kad neko vidi i zainteresuje se za to. Je li komplikovana proizvodnja, slanje tih haljina preko okeana ili bilo gde? Je li to skupo za nas? Kako to ide? Pa dobro, uvek postoje opcije, naravno sad ugovori sa kompanijama koji vrše te usluge, tako da imam ugovor sa tim kompanijama i onda mene kao firma to izađe jeftinije, ali opet sve to i košta. Da, to ipak nije na veliko, to je industrija, to je lični potpis. To je jedna haljina koja treba da se šalje za Ameriku, koja mora da bude i lepo upakovana i da nije neki papir koji može da se baci iz gužva i tako da. Da. Razmišljam, kako li si izgledala vaše venčanje? Tvoje sam videla u novinama. Pa, dobro. A tvoje nisam? Jem da, zato što ga nije bilo. Znači, nisam neinformisana. Da, da, da. Ja ću... Tragala sam. Ja bih voljela da to bude za rukicu u opštinu, nešto intimno. Znači, kao kako su se voljele dve budale. Da, da, e. Tako da samo da se te dve budale dogovore, da se oboje dogovorimo da to bude tako. Eto, malo pre kad sam pravila najavu, nisam to ni znala za emisiju. I to stvarno jeste neki moment kada svako ima pravo da uradi to nešto. Čak to možda i dobije neku veličanstvenost, ta odluka da se samo uhvatimo za ruke i da odemo. Jeste, da nađemo vremena. A isto tako i ovo potpuno opredeljenje da se napravi nešto spektakularno, nešto drugačije. I to je legitimna stvar i mislim da sve više ima pobornika. To je bilo glamurozno. Pa dobro, nije bilo, to je mere spektakularnog, s obzirom da sad kad čujem da je bilo venčanja, ja sam bila na nekim venčanjima sa po 500 zvanica i to mi je bilo onako, wow, čak se dešavalo da ne bude dovoljno torte za sve goste, a eto i to je, i da to treba obratiti pažnju, da, ali kod nas je bilo 150 zvanica, što meni je bilo onako puna kapa, što se kaže, i negde i taman, i prosto tu su se našli svi ljudi koji su nam bili važni. Si bila komplikovana kad si birala venčanicu, prizuru? Hvala. Pričali smo sad ona i ja na tu temu. Ne, ja sam zapravo, do duše, valjda mi koji se bavimo ovim poslom, toliko smo se puta šminkali, frizirali, isprobavali razne haljine. Barem što se mene tiče, ja sam neko ko voli to sve da obavi po kratkom postupku, bez toga da sad isprobam tone nekih haljina i tako dalje. Znaju svi sa kojima radim, ja to volim da uzmem nešto i na neviđeno. Znam od prilike. Da, razumem taj koncept. I onda ja sam, recimo,
želela neku haljinu koja bi bila, pa ajde da kažem, glamurozna, ali ne sad da to bude nešto preteško, da ja sam ne mogu u tome da hodam i tako dalje. I žela sam to bude princeze, da bude korset, znači to sam ja sve znala šta ja hoću. Tako da sam ušla u taj jedan salon, videla, rekla, ja želim tako. Oni su mi pokazali 3-4 takve haljine. Prva mi se... Jesi se tada bavila ovim poslom? Radila si, imala si malo već nazad. Sajam venčanja, tada sam negdje počinjala da radim emisiju venčanja od da do da, pa me onda mnogi pitaju kao, jesi ti to sad zbog svog venčanja počela tu emisiju da radiš? Rekao, ma ne, to prosto tako se nekako sklopilo. Donela si tu priču u svoj život. Jeste, jeste. Ali suštinski, ja volim da kažem da je sa venčanicama, moje mišljenje, kao s parfemima. Ako vi, jer nema venčanica koju možemo nazvati ružnom. Prosto okej. Ima neke koje se nama ne dopadaju, ali to su lepe haljine. I sad, toliko isprobavati nove stvari, dođete u neku situaciju da više ne znate šta ćete, pogubite se. Znači, po meni treba krenuti od toga šta vam dobro stoji i to je nešto s čim se Jovana sigurno slaže. Mislim da treba da budemo svesni sebe. Da, uvek može da se nađe nešto bolje, ali... Da, ali sad toliko bazati od jednog do drugog studija, ateljeja, tu se negde devojke po meni pogube i mislim da... Vrata se na prvu uglavu. E, uglavnom, da. Mislim da to onako... Ono što upamtite da vam je lepo stajalo, to bude ono što u stvari želite. Tako da ja se vodim time. Generalno, kad su u pitanju ostale stavke koje su važne pri organizaciji venčanja, ja sam sve tako nekako rešavala jedno po jedno i meni to stvarno nije bio nikakav stres. Ja sam zapravo to i uživala. E, pa zato tebe izgleda tolike godine angažuju da radiš sajam venčanja, zato što su svi užurbani osim organizatorke, je li tako? Ona je organizala sama svoje i to je to. To je lepo iskustvo i smeška se ona zagonetno, dakle, verovatno nije baš bilo sve ovako, kako mi kažemo. Ali spremni smo da po neku tajnu ne kažemo. Da ti kažem, Irena, pričajući sa ljudima, pošto je koncept moje misije takav da poznate javne ličnosti pričaju o organizaciji svog venčanja i tog značajnog dana, tu sam se stvarno naslušala raznoraznih anegdota i to je onako jako interesantno. Uvek mi onako ostane u pamćenju Ana Stanić kojoj se torta, sadbena torta, prevrnula. Njoj je spremala da li tetka ili neko ko se bavi tim poslom tu tortu i eto, neki pek se desio, pa ona ponovo, bukvalno na dan venčanja, spremala tu tortu. Pa recimo, mislim da mi je Danijela Dimitrovska pričala isto oko torte, da su dobili pogrešnu tortu koju je ta poslastičarska kuća trebalo da pošalje na neku drugu adresu, pa su obrnuli. Ali na kraju su zadnji čas, naravno, stigli su to sve da ispegaju, tako da kažem žargonski, ali je torta izašla sa sat i nešto zakašnjenje. Stigli su onako kako Zverka nije stigao na venčanje sa Keri Brešo. Bitno da se pojavimo, doženja. Da, samo neka dođe. Ja sam recimo zaboravila Bidermajer. Ostao mi je, kad smo obavili to crkveno venčanje, došli smo u vilu Jelena i bili sad u tom apartmanu. Ja sam ne znam šta se sad tamo dešavalo. Naravno, dole su se skupili na koktelu gosti i sad u tom trenutku je trebalo da izađem, jeli, normalno, Bidermajer. Ja sam sišla i samo shvatila, ja sam zaboravila Bidermajer. I onda je kum trknuo do apartmana da mi donese Bidermajer. To trknuo sigurno, nije bilo tek tako. Da. Još jedna jako važna stvar koju volim da napomenem, pošto je moja venčanica bila na šniranje. Ja sam moment šniranja skroz zaboravila. Trebalo je vremena. Prosto nisam ostavila, niti predvidjela vreme za to šniranje. Drugo je kad vas, profesionalac u salonu, za sekund tako je zašnira. I to je bilo jako smešno. Ja sad imam fotografiju i dan danas gde kamerman koji je snimao venčanje i moja mama zajedno to šniraju i to je bilo stvarno onako jako smešno. Parola snađi se. Sve je zabavno, sve može biti anegdota. Ne dozvolite da vam ovako lepi životni datumi budu stres na bilo koji način. Upozoravaju nas stalno da je i pozitivno i negativno nekad podjednako stresno za naš organizam. Samo je ljubav važna. I oko ljubavi se okupljamo. Oko ljubavi je nastala ova priča koja gleda u naredni vikend, gde ćete vi moći da dođete u Hotel Hyatt na sajam venčanja, da upoznate Jovanu, da pričate sa njom. Ako eventualno iz nekog dela sveta nosite njenu haljinu, a niste se znali, dođite, prošetajte. Marina će takođe biti zadužena da ta dva dana provede. Tri dana, izvini, petak, subota, nedelja. Petak, subota, nedelja. 8., 9. i 10. 8., 9. i 10. A mi, pošto smo pričali o raznim kreativnim stvarima, bez muzike, bez lepih poklona, bez detalja, ova čitava stvar ne može da se zamisli. Ne znam da li ste nekad odvajali novac za muzičke kutije ili ste ih samo dobijali, ali evo kako izgleda baviti se njima. Mladi Željko Popović, student Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, u poslednje dve godine uspešno realizuje jednu od svojih preduzetničkih ideja.
Kada nije na predavanjima i nema obaveza u vezi sa fakultetom, u slobodno vreme pravi muzičke kutije. Drvene kutije ukrašava po želji kupca, a ono po čemu su one zanimljive je to da mogu da reprodukuju bilo koju pesmu. Prvo bih rekao da ideja datira iz perioda mog drugog razreda srednje škole, kada sam prvi prototip napravio za svoju devojku. Tada je to bilo po uzoru na stare kutije sa navijanjem, odnosno koje reprodukuju Beethovena ili neku takvu melodiju, gde sam želeo da jednostavno bude neka pesma koju ja poželim, odnosno neka koja je mene tad vezivala za tu devojku. I kasnije kada sam došao u fakultet i unapredio svoje znanja, tu sam mehanizam elektronike sam unapredio, dakle kutija u osnovi ima elektroniku, dakle nema pokretnih mehanizama, radi na baterije i ona kao takva mogućnosti reprodukuje bilo koju pesmu. Pesma se menja jednostavnom promenom na SD kartici, to su one male kartice kao što imate u mobilnim telefonima. Dakle, možete promeniti kako hoćete i možete bilo koju pesmu, melodiju ili glas. Dakle, više pesama, više refrena, vaš glas pa pesmu, nema kraja kombinacijama. Za izradu muzičke kutije Željku su potrebni saradnici, pa tako ima nekoga koji izrađuje kutije od drveta, njegove drugarice ih ukrašavaju, a on je zadužen za ugradnju mehanizma za reprodukciju muzike. Za sada ih promoviše na društvenim mrežama, ali nije daleko ni od realizacije veće proizvodnje, bolje prodaje i pokretanja sopstvenog stabilnog biznisa. Fantastično ovo izgleda. Sad smo se podsetili, kaže Jovana da je nekad davno imala hobi da skuplja muzičke kutije. Jeste, ja sam baš ovo i onda sam držala u tim kuticama uvek neki nakit jer sam volala da pravim tako te neke narukvice i da nizam. To me baš onako relaksiralo uvek, tako da mi je to baš odlično hobi. Volim što mlade dečko ovako se posvetio. E da, to smo komentarisali kao što nam je Miloš mlad kuvar i vrlo vešti i zaljubljen u svoj posao. Evo videli smo još jednog mladog zanatliju koji pokazuje izuzetnu volju da radi taj posao, a mi smo sve vreme delili prostor sa jednom kreativkom. Tako, sa Anom Tekić i proizvodi su gotovi. Tako je. Samo još da odzvoni neko zvono u crkvi i da se izgovori ono čarobno. Subonosno, da. Tako je. Evo, da kažem, od istog materijala, ali su slični. Ovo je malo manje, ovo je malo veći. Uh-huh. Kao što mlade i žele, po nekom svom ukusu i nahođenju, naravno. Rekla sam već od veštačkog cvijeća je danas, prosto zato što nam je tako lakše u ovim studijskim uslovima, ali se pravi od čega god mlade da požele, tu smo da im ispunimo želje. Fantastično to izgleda i evo, pretpostavljam da, recimo, ukoliko bi neka od nas uhvatila Biedermajer na venčanju, ove dve dame imaju svoje muške polovine i dva sina, dakle, nemaju naslednicu koju bi, recimo, sačuvale taj Biedermajer, ali je li dobro pokloniti Biedermajer? Pa u našoj tradiciji to nije. Da, tako nema tog momenta, ali evo ja ću da izmislim. Ne, možemo, naravno. Šalji dalje. Nova tradicija može da se uspostavi. Sad mlade čak neće da bace Biedermajer, postoje i takve mlade, hoće da ga sačuvaju. I onda postoji i moment, možda je to nekome zanimljivo, kako ga sačuvati, ako je od pravog cveća, naravno, ako je od veštačkog, to nije problem. Ali od pravog cveća ili ga okrenete na opačke, znači ovako da stoji dok se osuši, ili ga stavite u zamrzivač na par sati i onda prosto to cveće dobije taj neki svoj oblik, na kraju ga naprskate lakom za kosu i može da vam stoji koliko želite. Fantastično. Ajde da probamo da hvatamo, da vidimo kad ima tu trikova nekih. Jel učite vi kad napravite nekom Biedermajer kako se taj Biedermajer baca? Pa mi... Ako se viri, ne važi se. Ne važi se, da. Dobro. Trebalo bi onako baš po tradiciji. Znači, trebale bi devojke koje su neudate da stanu mladi, i sa mladine i sa mladoženjene strane. Uglavnom to budu mladine drugarice. Sad, da li je to neki interni dogovor, to već ne znam. I mlada bi trebala onako iza leđa da baci taj Biedermajer. I naravno ona koja je najveštija i najbrža, da kažem, koja ga uhvati, po nekom verovanju ona se sledeća udaje. Šta da radimo? Hoćemo da poklanjamo našim gledaocima ove Biedermajere koje ćemo prethodno mi da hvatamo? Da, uhvatite. Znači ti Jovani prvo, ajde vidimo da li... Jesi hvatala nekad? Jesi uhvatila nekad? Mislim da nisam, ne. Ne, nisam, eto. Ne. Da probamo. Ajde da vidim da li evo, sam. Evo, ja neću tradicionalno. Opa! Bravo. E, divno, pa ti si to umetnički, da, ja dobro. Da, ja sam ćemo sad Marini. Marina, sledeća. Može, a da je nešto. Hvala. Ja mi sam jednom uhvatila. Mi prilagođavamo pravilno. Sada kad meni ispadne. Tako je. Evo ga. Bravo. E, da. Hvala. A znate šta ću ja da uradim sa ovim Biedermajerom? Ne znam da li se to sad važi. To je u skladu sa onom rečenicom od malopre. Čestita vam, devojke. Odaberite hvala kome ćete pokloniti, a možete da čuvate kao i poklon i sećanje na ovu našu današnju emisiju. Da. A ja ću da poklonim Biedermajer našem Milošu. Zato što sam načula da je Miloš veren.
I da, evo, izvoli, ovo će biti za tvoju buduću mladu. Hvala. Jel planirate neki datum? Još ne? Za sada veridba, obećali ste se. Obećali smo se, sada smo u pregovorima, pa ćemo vidjeti. Ko se, Miloše, ne bi vama obećao? Pogledajte ovo. Spremno. Ovo izgleda stvarno sjajno, evo može kamera da zabeleži. Dakle, Ćuretina, hajde samo da ponovimo. Dakle, za one koji možda nisu od početka tu. I ovo će biti i poslednji kadrovi i taktovi naše današnje emisije o venčanjima. Ok, spremao sam Ćuretinu. Ćuriću saltimboku u sos od belog vina sa aromatizovanim povrćem. Ćurići file, stavili smo dva slajsa pršute, sve smo to propržili, nalili smo belog vina, napravili smo sos. Ovo ovde je salsa od paradajza. Kako se zato će da mu da tačno onu malo dozu svežine. E pa to sam htjela da kažem, Ćuretina malo bude suva. Ono je divno meso, ali malo suvlje. Znači mora da se... Pa mislim, ne mora. Ima sos i bit će dovoljno sočno. Ali salsa od paradajza, to nam je tačno onda da onu dozu osvežavajući. Pošto je povrće će da bude toplo, kako se zove, grilovano povrće. I onda tačno to da mu da ono, baš da bude, da načuli bolje nepca. I ne samo što, evo sve to što si objasnio sada da ne ponavljam, ali vizualno, to izgleda sjajno. To je samo nekoliko tih crveno-naranđastih detalja kombinovanih sa ovim začinima. Ovo je ruzmarin malo. Ne, to je lavanda. A, lavanda, da. Izgleda božanstveno. Ne znam kako ćemo uopšte da pristupimo probanju ovog jela. I zaista izgleda fantastično. Evo, kamera će to da zabeleži. A mi ćemo da vam mahnemo, dragi naši gledalci, i obećavamo da ćemo da se vidimo idućeg vikenda, petak, subota i nedelja u hotelu Hyatt sa gošćama koje su danas činile naš studio. Tu je Jana. Veliki pozdrav!